Iako smo od kraja 2019. godine pratili vesti koje dolaze sa dalekog istoka o epidemiji koja odnosi živote, početak pandemijske COVID krize u Subotici nas je ipak sve zatekao nepripremljene na novi nametnuti način života, koji je za OSI populaciju imao dodatnu posebnu težinu. Međutim, grad Subotica je jedan od onih koji su imali sluha za deo populacije koja nije u mogućnosti prihvatiti svu težinu novonastalih ograničenja, a u ovakvoj situaciji se našlo i Gradsko udruženje za pomoć osobama sa autizmom. Takođe, ovo udruženje je pokrenulo sopstvene snage da odgovori izazovu trenutne krize nedostatka higijenskih maski. Sama epidemija, kada je počela epidemija korona, to je za sve nas zaista bilo novo, kao i za članove udruženja ili za porodice i osobe sa invaliditetom. Sam moment zatvaranja, mislim da niko nije ni bio svestan šta to nas čeka i s čime ćemo se mi sve suočavati. Naša deca zaista, koje imaju rutinu, koje imaju naviku, po mnogobrojnim roditeljima je bilo ono kako ćemo mi sad tek izaći napolje, kako mi naše deci uopšte da objasnimo da oni ne mogu da izađu napolje. To zaista verovatno situacija za ceo svet je bila čudna, pa i za nas i sasvim nešto novo s čime mi se suočavamo, a negdje imate porodicu i osobu sa invaliditetom ili osobu sa autizmom u kući kojoj ne možete objasniti da ona zaista ne može da bude napolje. Mi stvarno, autizam je spektar, niz različitih situacija i različitih situacija zaista, da li može izaći napolje, ne može. Znači, mi imamo osobe koje mogu da razumeju da mogu da budu u kući, ali imamo zaista osobe koje su, na primjer, u drugim gradovima razvijala prozore, morala izaći napolje. Ja zaista mogu samo da kažem da je to jako bilo vrlo za sve, kao što sam rekla, specifično, ali naš grad je zaista izašao u susret odmah u smislu razumevanja, gde smo mi odmah, kao što su i sva preduzeća i svi ostali, dostavljali podatke da naša deca i u policijskom času mogu da izađu napolje. Znači, mi smo bili nekako možda i prvi grad koji je razumeo potrebe te, gde smo mi zaista dostavljali, gde su se roditelji javljali da li mogu ja ili ne mogu ja. Tako da mislim da smo mi imali slobodu kretanja i u samom tom policijskom času. Ja mogu samo da kažem da je meni bilo vrlo interesantno. Moj Stefan je za vreme korone dobio napad slepoga creva, gde nismo mogli uopšte da izađemo napolje, ali onaj sam ulazak u bolnicu, svi su imali i razumevanje i zaista sve to se odvijalo onako brzinom svetlosti, ali ni mi nismo, da li ćemo sad izaći tu noć otići kod doktora ili nećemo, da li će nas kazniti ili neće nas kazniti, ali napad slepog creva je bio ujutri, tako smo i završili u bolnici, gde je sve provelo, bolnica prazna, hodnici prazni, sve ono zaista je bilo onako kao da niste, ne znam, nekoj drugoj planeti gde nema ljudi. Ali, posle izvesnog vremena smo izašli na ulicu, ja sam se zaista pridržavala, lično ja pravila, da ne idemo napolje, Stefan je odgovarala da bude kući, taj strah da nećete je dobiti, šta će se desiti i sve to. Ali mi smo izašli za vreme policijskog časa, s obzirom da smo bili oslobođeni i mogli smo da se kretemo. Mi smo izašli u centar našeg grada i vozili smo biciklu Stefan i ja.
I moj Stefan, kao da je bio svestan, rekao je "Hello guys, where are you? I love you." Znači, on je bio svestan da je grad pust, prazan, znači nam ulice prazne, puste, jer ne možete da izađete, a mi, eto, vozimo biciklu da mi vidimo kako izgleda naš grad pust. Ja sam ostala u šoku da moje dete, eto, sad ja pričam o mom detetu, da je ono kao zaista ono "Hello guys, where are you? I love you." To mi je bilo onako. Dok zaista drugi roditelji, znači Stefan je prosto dete koje može da se prikloni situacijama, ali imali smo porodica koja zaista nema tog policijskog časa koji je mogao da zabrani našoj deci da izađe. Mislim, roditelji zovu, šta ako nas zaustave, šta ako moramo da platimo kaznu, šta o... Znate kako, nema tog policajca koji, kada bi me zaustavio, a da ja moje dete moram da izvedem napolje, ili te roditelje, rekla sam, izlazite napolje. Ako vas zaista zaustave, uzmete svoje dete, dajte tom policajcu i neka provede vaše dete gradom, gde god dete je zacrtalo, pa neka ga vrati kući. Znači, to su situacije koje zaista, ja mislim da i drugi ljudi treba da razumeju. Nismo takve situacije imali, zaista roditelji su bili ono u strahu, stvarno, šta će se desiti. Ali kad tako kažete roditeljima i vidite zaista da se desi, ja mislim da svaki čovjek to može da razume i da kaže dobro, budite u krugu kuće i vratite se kući. Tako da, prosto ta ideja, ja inače sam imala krojački salon i to šivenje maski, ja sam inače u klubu roditelja i nastavnika, i to je bila ideja da se mame i moje prijateljice udruže, tako sam ja sa mojom koleginicom, počeli smo da šijemo kući maske i to sve sa faltnama, onim trim, profesionalnim, tako to nam je bilo onako krojiši, a to je bilo i u vreme napada Stefanovog slepog creva. Bilo je vrlo interesantno jer smo odredili količinu koju ćemo da sašijemo. Stefan je krojio kući, mama je peglala, mama šila i tako to. I ja samo čekam još koje, a on se već tada žalio na stomak. Znači, mene je bilo ono, prvo ajmo sašit maske pa da podelimo maske. Jer sam mislila da zaista ga boli stomak, eto tako boli. Ali kad je to već drugi, treći dan u komunikaciji sa doktorom, mi rekli su to već nije nešto u redu, idite odmah, i zaista je bio, ne daj Bože da se nešto desilo, a da je moje dete, kako da vam kažem, a sve je bilo u korist šivenja maske. Tako da smo mi zaista pisali, ono, sašili maske, ne znam koliko, prosto posle to se proširilo zaista na prijatelje koji se bave šivenjem maske, onda smo već izbrendirali naše maske, pa ne znam, moje prijateljice negde računala, kažu da smo mi sašili nekih 2000 maske. Tako da, ne znam, ono, delili smo maske, neka preduzeća su nam čak što više naručivala, pa smo mi pa smo im nosili, gerontološki centar, znači ljudi kada su vidjeli u stvari objavu da se mi bavimo sa tim maskama, oni su zaista ono, kako, mi hoćemo 10, mi hoćemo s ovim, mi hoćemo s onim, i to tako bilo onako... Ali potakli ste i druga udruženja i škole. Pa jesmo, da, kako da vam kažem, mi smo inače, volimo da budemo kreativni. Znači, ja se sećam jedne nove godine kada smo mi radili jelkice prijateljstva. Mi smo te jelkice prijateljstva dobili u donaciju, jelkicu koju smo dobili, ali smo mi napravili jelkicu prijateljstva, gde sledeće godine na novogodišnjem tom istom vašaru se pojavljaju ljudi, ne sa jelkicom prijateljstva, ali sa drvetom prijateljstva. Kako da vam kažem, uvek nešto novo, hajde da nešto da uradimo novo, pa tako da pokrenemo društvo da bi uopšte nešto uradilo. Tako je u stvari i ova ideja i sa kalama, tako je ova ideja i sa torbama. Nešto, oni neku fazu mogu da urade. Ne mogu oni zaista sve, mislim, jako im treba puno vremena, ali mogu da kroje masku, mogu da uvuku gumu, jeste da to možda traje duže nego što vi i ja radimo, ali oni to mogu da urade. I oni treba da budu uposleni, treba da budu uključeni, treba da budu uključeni u društvenu zajednicu. Mislim, ako ih zatvorimo u četiri zida, onda zaista, čemu sve to? Onda ja to često kažem, ajmo onda staviti decu u instituciju, onda imaju mesto u instituciji. Nemam ništa protiv institucija, ali nekako dajte da pružimo mogućnost i toj osobi da živi dostojanstveno pod ovim nebom, jer ona nešto može. Vi ste ipak jako mnogo toga postigli u nekim prvim koracima izgradnje inkluzivnog društva.
Pa ja sam možda jedna, ne mogu da kažem jedna od retkih roditelja ili ih ima roditelja. Ja nekako volim o tome da se priča. Često kažem kada idem sa drugim, kada idem u razgovore sa donosiocima odluke, ja njima kažem, na jednu inkluzivnu priču jako ima, možda ima 100 tužnih priča. Treba pričati o uspešnosti inkluzije, ali isto tako je naša greška, to ja priznajem, bi trebalo da pričamo i lošu stranu. Jer ako mi pričamo samo dobru stranu, onda evo ovako, oni mogu ovo, oni mogu ovo, oni mogu ovo, oni mogu ono, pa šta to njima treba. Ali oni ne mogu da žive samostalno, oni nisu uključeni u društvenu zajednicu ako ih mi ne uključimo, jer ni jedan poslodavac, privatnik, građanin običan, sigurno neće zaposliti osobu sa invaliditetom tako, ej, ajde dođi pomozi mi. Znači, moramo da radimo na svesti građana, da im pruže šansu da ono što oni mogu, da oni to zaista urade. Ja jesam za inkluziju, jer, ali znate kad smatram inkluziju uspešno? Znači, sad često pričamo o tome da kada smo dok smo u obrazovnom sistemu, do tada se priča o inkluziji. Vi kada izađete iz škole, vas nema nigde. Vi jeste nešto završili i vi sedite kući u četiri zida. Da li sva ova energija koja je uložena u našu decu, znači zaista pričam o mnogoj deci koja su završila škole, neke zanate, oni sede kući. Oni čekaju tamo da ih neka osoba pozove i da dođe, možda da radi, možda da ne radi. Nema ih u sistemu, nekako ih sistem ne prepoznaje. Nije ni donešen zakon o socijalnom preduzetništvu. Mislim, jako puno toga treba da radimo, ali nekako moramo udruženi. Znate kako mi se polako udružujemo, ali sve to nešto tako sporo ide. Ja to često kažem, mi na jednoj usluzi ako moramo da radimo jako puno godina, šta je sa ostalim uslugama? Gde su usluge radnih centara? Gde su usluge stanovanja uz podršku? A inkluzija je u stvari uspešnost tada, to sam htela da kažem, da sva ona deca koja idu sa našom decom u škole, koji su ih upoznali na bilo koje načine, na bilo kojoj aktivnosti, uspešnost inkluzije je u onome momentu kada se seti ona osoba, onaj đak da zaposle neku osobu s invaliditetom. Šta će biti sa svim ovim vašim proizvodima, ovim cvećem, torbama? Pa, samo cveće kale su sadile zaista osobe sa invaliditetom. Znači, napravili smo ovde akciju, neko od roditelja došao, neko od dece i oni su sami sadili. Trenutno imamo zaposlene osobe sa invaliditetom po javnim radovima. Oni zaista neguju to cveće svaki dan, vode dnevnike i zalivaju. I kako ujutro, tako i uveče, sva sreća pa imamo jednu osobu koja nam je blizu kuće, pa onda ona ulazi i zaliva to cveće. Torbe, dobili smo donaciju od firme Legend, smo dobili materijal, dobili smo aplikacije i osmislili smo torbu jednostavnu koju svaka osoba bi trebala da ima u kući, ako ništa drugo kada bude išla u prodavnicu i da kupi nešto. Znači, kreacija je prosto naša kuća iza duge, gde oni su pojedinačno svaku torbu krojili, znači pojedinačno crtali sami, krojili, sekli. Ono, u stvari, opet se vraćamo na ono što zaista oni mogu. Znači, imamo osobe koje su i sele za šivaću mašinu i šile su i sa oduševljenjem su sašile, ali isto tako imamo osobu koja jednu kutiju dekupaž pravi 4 sata. Znači, nebitno, ali je ona napravila za tu kutiju za 4 sata. Znači, od ovoga samo treba da nekako prikažemo ljudima da oni mogu. Oni ne mogu toliko koliko bi njima trebalo da se vrati, kako da kažete, kad su u radnom odnosu, da bi oni zaradili. Ali su oni presrećni, ja njih sad gledam, oni kada su dobili prvu platu, oni su presrećni kad su otišli na bankomat da dignu, jer su oni to zaradili. Jako puno treba ljubavi, energije, snage. I jako puno treba u stvari uključenih ljudi da u sve to budu. Ne treba da ljudi daju novac ko novac. Znači, mi nikada nekako, kako da vam kažem, novac dobijete, potrošite. To nije. Znači, pre bi bili srećni da mi
sve ove naše proizvode nađemo na različitim mestima. Znači, sana nam je da imamo plastenike Kale i plastenike Lala. Znači, jel oni to mogu? Torbe, da šijemo papuče. I jednu našu suvenirnicu, da imamo ne samo našu kuće iza duge, nego prosto svih osoba s invaliditetom. Voljeli bi da svaka osoba koja ima bilo koju sposobnost, ako može da napravi taj neki magnet, da to negde se nađe u nekoj zajedničkoj suvenirnici u našem gradu, gde ta osoba kada bude to kupila, da zna zaista da je to osoba sa invaliditetom napravila. Mislim, mi je možemo ulepšati, daleko od toga bilo, ali to ništa nije profesionalno. Ali nekako i taj cvet od kukuruzovine, nisu oni napravili ružu. Znači, to nije njihov krajnji proizvod, ali su oni krojili latice, farbali i pravili listove. I znači, oni negde mogu, možda mogu da i nauče, znači, ali tu jako treba puno vremena da bi oni uopšte naučili da se to napravi. Gde se sad svi ti proizvodi i cveće mogu naći? Samo sada trenutno u kući za duge. Sada ćemo probati da se dogovorimo da na subotičkim pijacama, na različitim tezgama, kao što smo i maske. Mi smo maske imali kod naših prijatelja koji imaju svoje, da kažete, prodajno mesto na pijacama. Mi smo njima to ih zamolili i oni su zaista to izlagali. E sada, tada smo naučili, kada smo maske prodavali, smo naučili da nismo izbrendirali naše mesto. Znači, mi naše mesto moramo da izbrendiramo, da bi u stvari ljudi uopšte znali odakle to potiče. Možemo mi tu Kalu i da upakujemo u plavu i da piše Autizam Subotica, ali Kala nema svoju priču. Kala treba da ima svoju priču, jer Kalu nismo zasadili mi, Kalu su zasadili zaista oni. I to je nešto što, kada naprave krajnji proizvod, oni zaista mogu od tog krajnjeg proizvoda da dobiju neku nagradu, nadoknadu, da su zaposleni, da su društveno korisni, da se osjećaju stvari korisnim. Znači, oni tu svaki dan dolaze, svaki dan rade i oni stvarno sa, kako da vam kažem, sa srećom i osmehom dolaze. Prvo što smo napravili društvo među njima, oni zaista sada već izlaze, odlaze u bioskop. Oni su jedno društvo. Mislim, znači, daleko od toga bilo, tu jako puno treba još osoba sa invaliditetom, pogotovo osoba sa autizmom. Znate kako, ja kad pričam o osobama sa invaliditetom, ja pričam o svim osobama sa invaliditetom. Ali imam, kako da vam kažem, ja sam majka dečaka sa autizmom i prosto kada sve roditelje koji imaju decu sa autizmom čujem s čime se sve suočavaju, gde je naše mesto? Znate kako, jako će, teško će se osoba sa autizmom uopšte i zaposliti ako joj mi ne napravimo radno mesto. To je za mene jako tužno. Znači, to je tako, pa je tako. Znači, ja često kada pričam sa osobama koje su u kolicima, ja zaista ne znam njihove probleme. Mogu samo da razumem suštinski naše neke zajedničke probleme. I to je suština svih nas koji se borimo za osobe sa invaliditetom, da se borimo zajednički za tih pet jako gorućih. To su najgorući problemi. Ali osoba sa autizmom zahteva zaista 24 sata nadzor, jako veliku podršku i vidite, pitanje je da li ćete vi nju osobno staviti ili ne. Pitanje je da li ćete, kako da vam kažem, svako onaj uložen trud, odlazak, ne daj Bože regres je sutra. I nekako ne razumem zašto nas drugi ljudi ne razumeju kada mi pričamo da naša deca zaista imaju pravo da bilo gde budu i da su nam potrebni, ne da imaju pravo. Nama je potrebno društvo koje nas razume da našoj deci je svugde bolje nego kući na telefonima. U svakom slučaju, osobama sa invaliditetom, bilo koje dete ima bilo kakvu smetnju, potrebna mu je podrška od ranoga uzrasta, a ne da dobije podršku od svoje pete godine, jer je tada već kasno. Znači, taj ključni moment do pete godine, kako ja često kažem, dajte podršku i daj Bože da nije nikakav problem da dete izađe iz sistema i socijalne zaštite i zdravstvene zaštite i da se priključi u obrazovanju bez ikakvih problema. Jer ako vi tada ne uložite u dete, tada već nastaje problem. Znate kako, sada mi već roditelji počinjemo da razmišljamo, znači nikada niko nije rekao da smo mi protiv hranitelja i hvala hraniteljima što zaista vode brigu o deci koje su zaista ostavljene.
ali potrebna je podrška porodici. Prvo porodicu da osnažite, da to dete ostane u porodici, jer tom detetu je zaista najbolje u porodici. Svaki roditelj zna šta je potrebno na njegovom detetu, ali isto tako tim roditeljima je potreban sistem koji će da ih razume, jer ako dete ima usluge socijalne zaštite, zdravstvene zaštite, sportskih aktivnosti, šta god, znači ako je dete u nekom programu i porodica je srećna. A ako svi roditelji prvo tražimo i tragamo šta ćemo mi i gde ćemo sa našom decom, jedna porodica propada. Ne propada samo dete, ne propada samo osoba, propada brat, sestra, porodica celokupna, majka koja nije osnažena, otac koji isto. I tu svi počinju da beže od svih tih problema. I to je onda, nije samo jedna osoba u pitanju, tu je jedan jako širok, znači jedna velika lepeza problema. Psihičkih, da više ne mogu. Često roditelji dođu i kažu, pa zašto se mi sada već borimo, da ćemo mi onda zaista da stavimo decu u instituciju. Znači, nekako taj servis usluga je značajan za porodicu, ali od samog trenutka kada se porodica u stvari obrati. A ne da se ide ono kako ja sad već često kažem, dete Crnogorac ima vremena do pete godine, nema vremena do pete godine, daj tu podršku koja je ključna tada, ali ključna kako za dete, tako zaista za majku. Ja znam da sam ja u onom periodu, znači ovo je Stefane 17 godina, ja sam u onom periodu tako imala želju da upoznam jednu mamu. Znači to mi je bilo, meni je 2 godine trebalo da upoznam tu mamu, ali ne zato što je ona bežala, nego prosto, kako da vam kažem, ono, ja volim da podelim svoje iskustvo i ja svakom roditelju kažem, znači, probaj dete da upišeš zaista u redovno obrazovanje, sad sve je redovno obrazovanje, ali kada su naša deca uključena u grupu gde nema smetnje, samo ta grupa može dobro da povuče naše dete i puno od naše dece da nauči, a u ostalom da nauče da postoji drugačija deca i da treba njima pomoć. I ruka prijateljstva, jer oni su ti koji mogu svašta nešto da urade. Imitiranjem naša deca zaista uče. A ne kada su u istoj grupi, tu povlači jedan drugoga. Daleko od toga bilo, ja to često kažem, probajte pa vidite. Ako ne ide, prosto... Ali, ne znam, ja često sam razmišljala kada bi mi neko rekao, ajde da napraviš sistem kakav odgovara, nisam ni sigurna da bi znala. Mislim, znala bi. To negde treba da bude, da li škola, da li vrtić, da li institucija, šta god da je, gde je stvarno onako program jedan napravljen za svako dete ponaosob. Znači, to košta, ali naša deca su zaslužila zaista dostojanstven život. Ali individualan pristup i pretpostavljam da i donosi najveće dobrobiti i najbolje rezultate. Da. To je jako potrebno. To, nažalost, mogu da kažem da mi teško da imamo prosto u našem sistemu. Ja sam imala sreću, moj Stefan je imao jednu devojku koja je radila s njim po ABA metodi. Ja često tu Irenu spominjem. Ali ona je radila u Beogradu u jednoj imućnoj porodici, gde ona naučila taj rad, kako se prenosi, znači ili je radila u toj porodici. Ali to je zaista rad, gde sam ja rekla, što li nemam 500 ili 1000 eura mesečno, da uzmem i da dam toj Ireni i da kažem sad živiš sa mnom pod istim krovom naredan period. Onog momenta kada vidim da mi više nisi potrebna, hvala ti mnogo. E to je naše deci potrebno. Znači, naše deci je potreban vojnički režim, rad. Aktivnost. Što jedan roditelj, ako radi, a većina naših roditelja ne mogu da rade, ne zato što ne žele da rade, oni žele da rade, žele da budu uključeni u redovno društvo i da se druže. Vi kada nemate uređene usluge, vi ni ne možete da radite, jer ste vi vezani za dete. Sva sreća, pa mi imamo uslugu ličnog pratioca prosto i koju imate pokriveno prosto određen vremenski period. Ali, ja, evo, ponovo, ja, kako da vam kažem, moj primer je onako možda je specifičan. Ja sam sama sa mojom decom, ali
ja, ne jedna usluga da mi je potrebna, meni su potrebne dve usluge. Znači, jer ako Stefan ide popodne u školu, a moj Damjan ide prepodne u školu, ko će koga tu da čuva? Ja jesam sada trenutno na bolovanju do navršenih Stefanovih 18 godina. Šta kada Stefan napuni 18 godina? Ja se vraćam na svoje radno mesto, Stefan je već četvrti srednje, je li tako? Nisu braća, sestre zaduženi, babe, dede, mislim, kako da vam kažem, nisu oni, tu treba zaista, moj Stefan treba da bude u društvu, ne samo moj Stefan, kao i sva ostala deca. Većina roditelja zaista ne radi, većina roditelja živi od tuđe nege pomoći, nekako, ne znam, ja to, ne znam, mislim da, da, i mi dajemo, kako, puno dajemo sebe. Znači, nekako, evo, malo pre smo razgovarali, imam utisak da neki puta mi radimo ono što nije naš posao. Znači, to treba da bude posao sasvim nekoga drugoga. Ja bih zaista volila da postoji nešto gde moj Stefan će biti sretan, ne moj Stefan. Ja bih volila da ova kuća iza Duge bude otvorena 24 sata, da bude servis ovde, da roditelj kad hoće da ode kod frizera, ne da vuče svoje dete od 20 godina kod frizera. To dete treba da bude sa vršnjakom od 20 godina u kafiću, a ne zatvoreno u četiri zida u svojoj kući ili u kući iza Duge. To je dete, treba da bude uposleno. Ako ništa drugo, bare 6 sati da ne jedna. Da ode na bilo koju aktivnost, da ode u bioskop, u pozorište. Ali to dete ne može da ode samo, to dete mora da ima osobu pored sebe koja će ga odvesti. Znači, naša deca su svedena na to da ili će roditelj, pa će se baviti sa svim tim aktivnostima, gde ja smatram da mi smo roditelji, pa smo roditelji, ali mi ne možemo da sedimo s našom decom sa 24 godine ili 25 ili 30 kojima godina, idemo s njima po kafićima. Ne, on treba da ima, kao što imate vi radno mesto, tako i on treba da ima svoje radno mesto. Ali on je sveden na to ko će prvo doći po njega, ko će se setiti prvo njega, to je tužno, i odvesti ga tamo da on bude koristan. Tako da, ne znam. Šta vam daje snagu? Snagu? Ja to često kažem, reci mi ne, pa ću da ti dokažem da. To često kažem. Mada to nije to dobro. Često osetim da me već duša boli. Ja sada tako, kad odem kod doktora, kad me pitaju šta mi je, ja kažem, doktore, ako postoji duša, ona se nalazi ovde. Tačno, vas guši ovde. Prosto vas guši sva ta borba, svo to dokazivanje, non stop nešto tražite. Snagu mi daju prvenstveno moje deca. Svi roditelji i sva deca koja pozovu, kad god pozovu, u bilo koje doba, dana, noći, ja zaista uzimam moj telefon i pokušavam da rešavam taj problem apsolutno u tome trenutku. I često kažem svim ljudima sa druge strane, nemojte mi zameriti, ali ja sam to. Znam da ne možemo puno toga možda ni da promenimo, ali evo ja gledam u našem gradu, znači evo 10 godina postoji udruženje, 10 godina koje je osnovano iz besa. Ipak smo mi puno uradili kod građana, puno na svesti, znaju ljudi zašto je osvetljena gradska kuća u plavo, roditelji su se međusobno povezali, kako da vam kažem, tačno, znači, zove roditelj koji samo na društvenim mrežama video neku objavu, ako ništa drugo, vi ste tog roditelja usmerili gde da ide dalje. Nažalost, nismo uspeli u tome da ovo bude centar za autizam, gde smo mi zaista imali želju da na jednome mestu postoji sve, što naravno je jako puno finansijskih izdataka, ali onda kada pogledamo kako idete stariji, tako i rastete i svašta nešto naučite, znate kako, zakoni su dobri, zaista. Mi samo treba roditelje da osnažimo da zakoni budu sprovedeni.